lista za domaćinsku Jagodinu, koja je prva na glasačkom listiću na lokalnim izborima u Jagodini, nastavila je druženje sa građanima obilaskom zelene pijace. Prvi na ovoj listi, Dragan Marković Palma, izjavio je da svaka izgovorena reč političara mora da ima pokriće u delima. Jedinstvena Srbija i naši koalicioni partneri SPS obišli smo sve mesne zajednice, razgovarali sa građanima, dali im izveštaj. Videli su, mada svi ti naši građani vrlo dobro znaju kako je izgledao grad ranih godina, kako danas. I ono što sam ja mogao da primetim sa mojim prijateljima, doktorima, prosvetnim radnicima, privrednicima, da su građani zadovoljni, jer na svim tim skupovima zamolim uvek građane da se izjasne glasanjem da li su zadovoljni sa našim dosadašnjim radom. Sve je to bilo jednoglasno, ljudi su spontano dolazili, mi se razlikom od drugih partija i drugih koalicija, nikog nismo primoravali da dođe na skupove gde smo mi držali, neću reći mitinge, već druženje sa građanima. Danas se nalazimo na zelenoj pijaci, nekoliko gradova smo obišli u ovoj izbornoj kampanji i mogu da vam kažem da je u nekim gradovima cena jedne tezge 4000 evra na godišnjem nivou. Ovde poljoprivrednici čije osnovno zanimanje poljoprivreda ne plaćaju tezge. A mi vodimo računa o poljoprivrednim proizvođačima, ne samo da oni ne plaćaju tezge čije osnovno zanimanje poljoprivreda, već smo nasipali sve puteve pored njiva kamenom, ne plaćaju autobuski prevoz, što nije slučaj u drugim opštinama i gradovima. Ja time sa našim koalicijskim partnerima ne želim da se hvalim, već smatram da je to obaveza kako da pomognemo svakom čoveku i da štedimo, da budžet troše građani, a ne političari. Ja lično i ovi ljudi za mojih leđa nismo se bavili nekim drugim partijama, ali nismo ni mogli da ćutimo za neke koji sve vreme lažu kako nismo uradili ovo, ono, oni će da urade, a ti koji lažu su već sa nama u koaliciji 8 godina. Jedan koji prednjači kada je u pitanju laž, pre 9 godina nigde nije radio i traži da ga zaposlimo, i njega i njegovu suprugu i sve tadašnje odbornike i njihove supruge. I ono što danas možemo da primetimo, da se njihova imovina i kapital uvećao, a da to građani na teritoriji grada Jagodine vrlo dobro znaju. Neko kaže, dosta lekara ima na našoj listi. Ti lekari se ne bave politikom. Ti lekari rade svoj posao, onaj koji je hirurg ide u operacionu salu, ostali u zavisnosti od specijalizacije rade ono što je njihov opis posla. A zašto toliko lekara? Zato što su to ljudi koji imaju kontakt sa građanima i nama treba informacija šta kažu građani grada Jagodine, da li su zadovoljni onim što mi radimo i tako dalje. Kad sam kod lekara i zdravstvenih usluga, prednjačimo u Srbiji da ne koristimo opštinske automobile, da te opštinske automobile koriste građani kada dobiju uput da idu za Beograd, Niš ili Kragujevac. Vozi tog čoveka ili to lice opštinski gradski auto do klinike, sačeka ga, vrati ga do kuće. Ako neko treba da ostane u bolnici, naravno, i pomogne tom čoveku da sve ono što je osnovno u proseku, dnevno, me najmanje zovu dve porodice da hitno pomognemo nekom od njihovih članova porodice koji imaju problem sa srcem, da ih pošaljemo u Beograd ili na neku drugu kliniku. I jedino juče, za poslednjih, mogu slobodno reći, godinu dana, niko nije zvao i hvala Bogu da nas što manje zovu za takvu vrstu usluga. Mi ćemo nastaviti u narednom vremenskom periodu da pomažemo i sport.
jer sport je veoma važan i za decu i za mlade ljude. Poznato je da finansiramo sve klubove, da Jagodina prednjači kada su u pitanju pojedinci, da oni postanu članovi reprezentacije u više sportskih disciplina. Svako selo ima dva terena sa rasvetom, vodimo računa uspešnim sportistima i šta ja najviše, odnosno šta me impresionira, kada neko od naših sportista stane na postolje, osvoji zlatnu, srebrnu ili bronzenu medalju, vijori se srpska zastava, intonira se srpska himna i kaže se on je iz Jagodine. Tako da Jagodina je grad koji ne mogu da se obiđu i obišli smo mnogo država, delegacije, odnosno članovi delegacije su bili najviše Jagodinci i kad odem u neku državu, na primjer, bili smo u Egiptu 6 puta, vodili lekare, privrednike, poljoprivrednike, čak i Egipat čuo za Jagodinu. Jagodina je grad koji se izdvaja od drugih gradova, znači turistički centar, privredni centar, sportski centar, centar kulture, neću reći socijalni program, ali mogu i slobodno da kažem socijalni program. Pre 16-17 godina mnogo socijalnih slučajeva je bilo u našem gradu, pa smo mi primali građane svakog posljednjih petka u mesecu, pa je dolazilo i po 2000 ljudi na prijem u Skupštinu grada. Danas toga veoma malo ima. Šta to znači? To znači da su ljudi nezaposleni, da smo doveli veliki broj fabrika u naš grad i pre neki dan gledam na nekim društvenim mrežama jedan koji je bio zaposlen preko politike, kaže kako on doveo neku fabriku, to je čista laž. Znači, informacija za građane, sve smo sami doveli mi iz Jedinstvene Srbije na čelu sa mnom. I nećemo stati u dovođenju fabrika i investitora. Do kraja ove godine, nadam se, odnosno ne, nadam se, u politici kad kažeš nadam se ili učinit ću sve, to nije sigurno. Znači ja garantujem da do kraja ove godine ćemo dovesti još 3 nemačke fabrike. Imamo 2, znači 5 nemačkih fabrika će biti u našem gradu, u centralnoj Srbiji i isto sami ćemo dovesti te, odnosno već razgovaramo o tim fabrikama. Evo fabrika koja snabdeva ceo svet sa svojim artiklima, to je fabrika Schott Pharma, koja poslala preko 50 mladih ljudi, poslala na obuku da nauče u njihovim fabrikama u tim državama, da nauče da šta proizvodi ta fabrika, to su one male staklene bočice za medicinu. Mogu i da kažem da smo mi centar kada je u pitanju proizvodnja delova za automobile. Fabrika Fischer proizvodi delove za Mercedes, BMW, Audi. Nije to baš jednostavno da oni izaberu Jagodinu, a nisu otišli u neki veći grad. Kada su u pitanju penzioneri, o njima posebno brinemo. Deca, mladi ljudi, svake godine u proseku od 700 do 1000 studenta vodimo u Beč. Zašto Beč? Beč nam je blizu, a da ti naši mladi studenti koji u budućnosti su razmišljali da kao kad završe fakultete odu u neku drugu državu. Nije to baš tako dobro i tako kako pričaju neki da je mnogo dobro u Beču, Parizu, Minhenu i tako dalje. Počeli da se vraćaju ti Srbija, posebno mladi ljudi. E, da bi imali gde da se vrate, mi im stvaramo uslove, fabrike, nova radna mesta. I ja sam rekao da mi više nikada nećemo dati dozvolu da se pravi neka fabrika u našem gradu, a da plata na današnji dan ne bude minimalno 80.000. Ne želim da mi niko isplatiše Jagodince. I siguran sam da ćemo u tome uspjeti. Evo i ove fabrike koje su zainteresovane dođu u naš grad, već znaju šta im je obaveza. Mi smo zaposlili preko 6.000 ljudi.
nikom nismo uzeli ni jedan ratnik, ni moji saradnici, ni ja. Za razliku od nekih drugih koji, ti ljudi koji su davali pare, kažu da ih košta od 5 do 8 hiljada evra radno mesto. I da ne pričam šta sve, koliko je bolnica trošila gorivo, od 6 tona i preko 6 tona na mesečnom nivou, kada je eliminisan taj gospodin, nije formalno, ali kada su u pitanju sastanci upravnog odbora, danas potrošnja bolnice na mesečnom nivou je 2 tone i 150 litara. Ali neću da pričam o njemu, njemu će pričati građani 2. juna. Očekujem da mi 2. juna ostvarimo ubedljivu pobedu. Nije za mene pobeda 55-57%, za mene je pobeda preko 60%. Jer mi ne očekujemo, da vidimo možda narod da će glasati ili neće. Pa narod će glasati za dela. Evo, za ovu pijacu koja je napravljena još 98. godine. 98. godine. Mi smo tada imali vlast, Jedinstvena Srbija i SPS, i vidite kako ta pijaca izgleda, a vi novinari posebno znate kako izgledaju druge pijace i koje su cene u drugim gradovima. Šta još treba reći? Da cena vrtića najjeftinija u Srbiji. 5 miliona evra na godišnjem nivou dajemo vrtiću za platu. Da nije štednja u lokalnoj samoupravi, danas bi bila cena vrtića po detetu 27-28 hiljada. Šta to znači? To znači 50% dece ne bi imali roditelje da plaćaju cenu vrtića, kada je u pitanju zaposlenih, ostali bi bez posla, a nije to samo 5 miliona evra na godišnji nivou za plate, već adaptacija i izgradnja novih vrtića. Kad sam kod vrtića, pravimo jedan nov vrtić na Sarinoj Međi, gde će moći da primi 150 dece. Kod nas nikada nisu čekali roditelji da upišu svoje dete i da to dete dolazi u vrtić. I ako mi, za razliku od drugih gradova, imamo mnogo veći natalitet i natalitet se povećava iz godine u godinu, osim kad je bila korona, onda smo imali više oni koji su umrli od onih koji su rođeni. Šta je još nešto što mi vidimo kako narod reaguje? Narod je nasmejan u ovom gradu, nisu to ni dani komedije sada, pa izlaze sa predstave, ali kad se uporede sa građanima iz drugih gradova, mi, siguran sam, da ćemo imati veliki procenat glasova. Ja sam rekao onda i danas kažem, ako imamo manje 60%, a to su zasluge, ne samo 60%, nego mnogo više, ja više neću da se bavim politikom. Šta bi to onda značilo? To bi onda značilo cena tezge, ne mora da bude 4000 evra za godinu dana, 1000 evra bi bila cena tezge, cena vrtića, koliko, ne bi bilo besplatnog prevoza. Šta bi radili oni? Odmah bi uveli plate za članove gradskog veća, to su milionske cifre na mesečnom nivou. Pa bi odbornici imali primanja, pa članovi nadzornih odbora i članovi upravnih odbora bi imali primanja. Pa bi kupovali nove automobile da se voze. Pa bi uveli pauk vozilo da ovaj ko dođe ovde da prodaje papriku, džak paprike, parkirao da istovari papriku, 19.000 kazna za nepravilno parkiranje. Pa bi uveli komunalne policajce koji takođe kažnjavaju narod i tako dalje. Ja to često govorim da ja ne želim da budžet grada Jagodine punim od kazni, nego od realnih izvornih prihoda, od plata zaposlenih po fabrikama, i siguran sam da za 2 godine, maksimalno do 3, u ovom gradu neće raditi samo ko ne želi. Tako da neću reći da sam ja ponosan, moji ljudi i ja, na sve ono što smo radili. Smatramo da nam je to radna obaveza, i kad vidite da neko se bori da bude gradonačelnik i da ima neku visoku funkciju, a nikad u životu ništa nije radio, ili da mu je prvo radno mesto da vodi jedan grad,
koji ima 70 i nešto hiljada stanovnika, videli bi građani kakav bi bio budžet i da ne bi bile plate zaposlenih na vreme. Kažu mi, evo, u javnim preduzećima i, ne znam, u lokalnoj samoupravi ima par njih koji su nekim drugim partijama. Srećno im bilo da su oni na vlasti, a da iz nekih drugih partija tako se ponašaju. Svi bi bili isterani s posla istog dana. Ali posle 2. juna vidjet ćemo čija reč se pažljivo sluša, da li je izgovorena reč ili rečenica ima pokriće, da li je vidljivo to što vi govorite ili su samo papiri i leta koji služi da se ubaci u sanduče i da se laže. Samo još sada, evo mi se vraćamo, oni što sad govore, vraćaju se ili dolaze, obećavaju kanalizaciju, vodu, a 3 godine obećava se iz Beograda kanalizacija, ne samo za Jagodinu, iz sela oko Jagodine, za celu Srbiju. Ja pratim sve ono što se zove infrastruktura u Srbiji i još nigde nisam video da je krenula realizacija kanalizacije i tako dalje. I rekao sam, mi ćemo čekati do septembra, oktobra meseca, ako pasivnost i dalje bude, mi ćemo sami od naših sredstava da uradimo. Ja se radujem Expo. Expo je dobar za Srbiju, ne samo za Beograd. Ali isto tako bih voleo da Jagodinski Expo postoji. A mi sami stvaramo uslove za ono što se zove infrastruktura. I kad kažu, evo, Beograd dao iz budžeta, pa to su pare koje se nalaze na tom računu. A čije su naše pare? Pa naše su pare naše. Mi punimo budžet odavde. I niko ništa vam iz Beograda džabe nije dao, poštovani građani. A kao grad Jagodina najmanje smo dobili, jako imamo najveći suficit u Pomoravskom okrugu, a suficit je veći izvoz od uvoza. Tako da, na kraju, pozdravim sve građane grada Jagodine, pozdravljam i druge građane, jer mi u sve ostale opštine imamo zajedničku listu sa i najvećom partijom i tamo je broj 1. A znate šta, kad prvi sakupite potpise, a neko ko je bio u vlasti sakupi i treći bude na listi za glasanje, onda nešto nije u redu. I zato broj 1, samo glasite za broj 1. Nemoj da zaokružite dva broja. Jedan broj, jedan koji se zove jedinica. Kroz cenu tezgi za poljoprivredne proizvođače najbolje se vidi odnos lokalne samouprave prema svojim građanima. Dobar dan, izvolite. Kako ste? Koliko ste platili tezgu? Pa nismo ništa platili. Jeste gledali, obišli smo nekoliko gradova u Srbiji, jedan mnogo veći grad od Jagodine, koja je cena tezgi na godišnjem nivou? Jeste videli to? 4.000 evra. Pazite, koliko vi treba da prodate belog luka, crnog luka, ne znam, šargarepu, zelenu salatu, koliko to plastenik treba da bude veliki da pokrijete samo tezgu, da platite? Puno treba, ali ja, pošto sam poljoprivrednik, ne plaćam tezgu. Pa da, ali oni tamo imaju isto i poljoprivrednike. Čije osnovno zanimanje poljoprivreda? Naš grad je super. Ne plaćamo autobus, asfaltirane ulice, uredne. Znači sve je super i zahvaljujući vama. Da ste vi živi, zdravi. Mi smo zadovoljni. I dok mi vodimo ovaj grad, neće niko zvati seljake seljacima, nego gospodin poljoprivredni proizvođač. Hvala lepo. Želim vam puno sreće, gospodine. Da su cene tezgi kao u drugim gradovima, bilo bi nemoguće opstati, kažu prodavci. Miloše, koliko plaćaš tezgu? Ne, ništa se ne plaća. Vi ste proizvođač? Da, da. Bili smo pre neki dan u jednom gradu, ne znam da ste gledali na televiziji. Tezga košta na godišnjem nivou 4.000 evra. Neću da kažem koji je grad u pitanju, ali bili smo i snimali smo to.
Pa, podrazumeva se, svugde se plaćaju. Pa, viš da se ne podrazumeva. Ovo je Jagodina. Jel bi mogao ti da plaćaš toliko cezgu da pretekne, što se kaže, u poslu? To bi bilo teško izvodljivo. Dobar dan. Poštovanje. Kako si, druže? Super. Posla ima? Ima, polako. Čiji su proizvodi ovdje? Moji, lično. Isključivo tvoji, tako? Da. Koliko plaćaš cezgu? Ne plaćam ništa. Ništa? Da. Ne znam da li si gledao, bili smo pre neki dan u jednom gradu, neću da kažem u kom gradu, da. Tezga ovakva kao tvoja, godišnje, 4000 evra. Znam za to. Znaš za to? Znam za to, znam da postoji licitacija, znam da ljudi, druge firme, druge pijace, da su veoma komplikovane sa to, ali ja tezgu ne plaćam već 7-8 godina. A, jel bi mogao ti da opstaneš, da plaćaš 300 evra? Pa ja i ovako ne opstajem, mesečno. Pa da, i ovako ne opstajem nikako, nego hvala predsjedniku. Hvala i službi, i svima. A da plaćaš tih 4000 evra godišnje, jel bi mogao da plaćaš? Ne, odakle da plaćam? Ja nemam 4000 evra godišnje ni prihoda, kamoli da. Samo za tezgu. Ne bi ni dolazio ovdje. Da, pitamo nešto kratko, odakle ste? Iz Jagodine. Jagodinac? Da. Vi poznajete pijacu ovu kako je bila nekada, kakva je sada? Sad je prva liga. Prva liga. Prva liga. Znate šta je interesantno? Bili smo pre neki dan u jednom gradu, da ne kažem kom gradu u Srbiji, gde se plaća tezga 4000 evra godišnje. Verujem, mi znam gde se plaća. I to se odmah ugrađuje i u cenu, jer je sve skupo? Da, da. Ovde se ne plaća svaki poljoprivrednik. Ja nisam poljoprivredni proizvođač, ja sam električar. Da, da, nema veze, dobro. Ali, ja sa životom sam sad pričao tu i meni je milo što ne plaćaju i što Palma izašao susret njima. Koliko dugo vi radite ovdje na ovoj pijaci? 30 i kusur godina. Opa, penzija? Ne daju. Ko ne daje? Pa ne daju, treba da mi daju penziju. E, šta hoću da vas pitam? Bili smo pre neki dan u jednom gradu, većem gradu u Srbiji, ne znam, možda ste gledali na televiziji. Nisam. Gde vaša koleginica koja prodaje kao i vi 30 godina, plaća godišnje tezgu, 4000 evra. Pa ja nisam... Ja, kaži, Zorane. To je nekih 300 evra i nešto mesečno. Kod nas je dobro za sad, ne znam, za u budući šta će da bude. Jel bi mogli vi da opstanete s tom cenom tezgu? Sad u ovo vreme, teško. Kako vam se to čini tamo 4000 evra tezga godišnje, a ovdje sa poljoprivrednim proizvođačima besplatno? Nisu na imenicu. Kod nas je prelepo. Dobar dan, gospođo. Dobar dan, dobar dan. Kako ide posao? Pa nije loše, dobro je, za sad je dobro. Ne žalim. Koliko dugo ste na tezgu, koliko dugo radite na pijaci? Pa preko 20 godine, preko 20 godine. Ili sam od deteta na poljoprivredu, tu sam odrasla, toga se ne stidim i do života bit ću tu. Jesu ovo proizvodi vaši ili nešto ima sa strane? Ima nešto i sa strane, većinom je moje, ali ima nešto i sa strane. Recimo, paradajs još nije stigo naš. Paradajs nije naš, a ostalo je naš. Koliko plaćate tezgu? Tezgu ne plaćam. Tezgu ne plaćam, tako da sam oslobođena, već ne znam koliko od početka kad je bilo, ja ne plaćam tezgu. I zato sam srećna, ne plaćam autobus, putujemo besplatno, moji unučići se vozili besplatno za školu Jagodinu. Poplava kad je bila 99. godine i 2014. Da nije našeg Dragana Markovića Palme bilo, da nas obilazi i da nam dala pomoć, ne znam kako bi preživjeli. To smo imali katastrofu. Znači i u hrani, i u vodi, i lekova, i da ne ređam, znači svega što je bilo jednom domaćinstvu potrebno, mi smo to dobivali. I zahvalni smo i zadovoljni. I nadam se da će da nastavi za duže godine da vlada Jagodinu. Da vas pitam, bili smo pre neki dan u jednom gradu, velikom gradu u Srbiji, gde vaš pijaca isto zelena, gde gospođa kao i vi plaća tezgu godišnje 4000 evra, to je 300 evra i nešto mesečno. Jer bi mogli vi s tom cenom da prodajem? Ne, ni slučajno ne bi mogla, ni slučajno. Zato što neki put i nema neki pazar da se zaradi, neki put je baš dobro. Ali pazite, 4000 evra godišnje. Pa to je nezamisliv novac za mene. To vas pitam, odakle ste? Iz Bagrda. Bagrdan, naše jagodinsko selo. Jer. Su proizvodi vaši ili tuđi? Ima i naši i tuđi. Ima, tako. Mešano. Mešano, dobro. Pre neki dan smo bili u jednom velikom gradu u Srbiji, da ne kažemo u kom gradu se radi, vaša koleginica isto prodaje kao i vi, 4000 evra godišnje tezga, ovako kao vaša. Znam, to mi je poznato. Znate? U raznim gradovima su skuplje tezge, samo ovih kod nas najjeftinije i besplatno.
Jel bi mogli vi da plaćate 4000 evra, odnosno 300, 300 evra i nešto? Nema šanse. Nema šanse. I danas je građanima Jagodine deljen pismeni izveštaj o radu ove koalicije i plan rada za naredni period. A u domaćinskom duhu služeni su kobasice, ćevapi i piće.